Srećno nova godina. Drug moj bivši, kako mi iskočio, prepao me je! Gle, brate. Drug moj. Jednostavno, da ti pokažem koliko te cenim kao drugara, kao cimera. Jete, pojavio mi se, iskočio mi Meke, buraz. Ladno, brate. Koje vreme, a? To je moj kontent, ali u svakom slučaju, idite svi na baka prosto. A znate šta je najsmešnije? Gledajte ovo. To je januar 1. 2019. godine. On je meni i pre ovoga krao, a ja nisam znao. Znate, dođe meni sestra, kaže posle, kad se saznalo da je krao, kaže, pa je, on meni kaže, ono u fazonu, idem ja, kao, sestra kaže, idem ja, bila nešto u stanu, i on kaže, lagano, ostaću ja kao da mu počistim, neću da moj drugar živi u đubretu. I bato zna gde su i pare, i tad je deknjavo, nego nećemo pojma. Znači. Milan ne mora da brine, ima... Kako je on mogu da bude ovako lagan buraz i da me krade? Gledajte ovo jebote. Zamisli to. Hoćeš da se čuješ sa njim, mama? Evo, to je što moja mama. Milan ne mora da brine, ima čarape, da ih menja. Crne su, 6 meseci može da nosi jedan par. Oj, dečko više neće... Kako on mogu bude tako lagan buraz da me krade? Je to moguće? Baš ga počistio buraz, očistio da ne ostane ništa.